커버. 예, 그러세요. 잘못이 나면 안 나요. 힘들어. 잘한다. 시작할게. Ne možeš, kako može mi ostane ruka? Kako se bilo drugačije? Kako može mi ostane nešto kad duže nema šta da je čime da hraniš? Ja ništa još. Sam ušao da... Ni dupe, ni noge. Ajde, sam ušao da... Si življavanje, ovo je življavanje. Mm. Ovo je življavanje. Mm. Ovo je Te brate. Čim da lagne. Moje brate. Ne, mislim da je ok. Te sem kapi u nos. Var leko. Tri kapi.